dana se održava kujnica na Šoru, inače drugi put u našoj organizaciji. Okupili smo nekih 30 udruženja sa raznih opština, ima iz Bosne i Hercegovine, ima iz Hrvatske, i Pećinačka, Stara Pazova, Šabačka opština, Šidska opština, znači mnogo udruženja. Šta se sve može vidjeti danas ovdje? Raznovrsni ručni radovi, kolači, topet će se čvarci, kuvat će se paprikaš, bit će takmičenje, znači u štand, ručni rad, u kolačima, bit će najveselije udruženje, bit će znači pesme, igre, kuvanje tog kotleća, već sam rekla, i za udruženja ko bude hteo da kuva. Kulturno-umetnički program, znači bit će 4 kuda, tako da će nam biti fino ovdje danas. Recite mi, vi ste osnivač udruženja Đurđevak, jel' da? Da, jeste. Šta je cilj jednog vašeg udruženja? Pa cilj je da se družimo, znači mi postavimo 5. godinu, a ovo kao ovako pravimo 2. Inače, mi imamo još jednu manifestaciju, Prelo, koju smo pravimo svake godine, ali to pravimo negde februar, mart. E, tu žene štrikaju, ručne radovima se bavi, baš po ono klasičnom Prelo nekadašnje. A ovo je, družimo se, znači isto mi idemo tako kod njih, oni kod nas, izlažemo svoje radove, takmičimo se, negde nešto prodamo od tih naših radova i tako. Koliko puta se to održava u godišnji? Imamo nedeljno po 2-3 manifestacije. I da, posjećujete znači, različite gradove. Tako je, tako je, tako je, tako je. Da, duž cele Srbije, znači BH, Hrvatske, Slovenija, čak smo i tamo da bili. Gospođo Lepa, dobar dan, kako ste? Dobar dan, dobro smo, malo je više vruće, ali smo dobro, uvek smo dobro na ovakvim manifestacijama. Kažite mi, odakle dolazi vaše udruženje? Dolazimo iz Donjeg Tovarnika, Svinjski Srem, zovemo se Sunčev cvet. Udruženje broj 14 članova. Evo, ovdje je ono što mi radimo. Šta ste to sve danas pripremili? Spremili smo korpu našu kolača, tradicionalnu korpu. Kolača. Šta sve se sastoji ovdje? Imamo štrudle, rogač, mak na kuruzovini, vanilice, ovaj prastari kolač. Imamo rolat. Kako se zove taj? Ružice. Od čega se pravi on? Nisam nikad vidjela nešto slično. Pa, tipa testa za palačinke, ne možemo sad sve otkriti. Dobro, baš. Dobro, samo od prilike. Ne treba mi tajni sastojak. Znači, nešto kao testo za palačinke. Mm-hmm. Imaju neki kalupi koji... Sad... Imaju, imaju. Mm-hmm. Evo ga. Evo ga. To je njevo. Ide i rakija. I rakija. Pa volimo mi rakije, pa naravno. Pa bez rakije ništa. Šta još imate od kalupa koje koristite? Evo imamo kalup za šapice. Šapice ne mogu nikada dosade. Ja mislim da svi vole šapice. Pa, vole. Pogotovo to staro što se redko pravi, ali mi smo tu da čuvamo tradiciju. Na kukuruzovini isto? Evo. Na kuruzovini. Imamo tu za koštice, za višnju. Isto staro. A šta je to? Za izbacivanje koštice. Stavi se višnja, pritisne Dobro. Se, ispadne koštice. Fantastično. Da li vi sve to zaista koristite? Pa koristimo kad imamo vremena, nju kad ne, nacepamo i to je to. A šta je ovo pored? Ovo je mlin za kafu, ručni mlin. I nekad je najbolje bilo sveže zrno kad se samelje pre zakuvavanja. Je li njemu fali neki deo? A, tu je, sve je tu. Sve je tu, nema ništa da fali. Koliko se često družite? Da li to ide na nedeljnom, na dnevnom nivou, mjesečnom? Na nedeljnom nivou. Na nedeljnom? Jeste. Koliko dugo već postojite? 3 godine. Mi smo jako mlado udruženje, ali dosta toga smo baš onako postigli, dosta rezultata. Pa po ovome što sam ja sad vidjela, stvarno ste me ostavili bez reči. E pa drago nam je. Gordana, odakle dolazite? Dobar dan, dolazim iz Višnjićeva, sela Filipa Višnjića. U našem selu je živeo Filip Višnjić, poznati naš srpski guslar koji je opevao prvi i drugi srpski ustanak.
i u njemu je živeo, u njemu je umro, u njemu je sahranjen. Njemu smo napravili muzej. To se zove etno postavka, ali mi to zovemo muzej. To je faktički jedan muzej. Kad budete došli, vidjet ćete. Muzej smo napravili za 250 godina njegovog rođenja. To je pre 2 godine bilo. Tako da imamo 180 kvadrata. To je jedan deo napuštene škole jer nema puno đaka, sada više u selima, i onda je to bilo zapušteno i onda je članice su iz udruženja krenule u akciji. A sam naziv vašeg udruženja? Sam naziv našeg udruženja je Filip Višnjić, i onda smo mi krenule u akciju za tih 250 godina da nešto uradimo Filipu čast. I uradile smo. Kad budete došli, vidjet ćete. Da vam pričam, ne možete zamisliti dok ne dođete i ne vidite. Koliko vaše udruženje ima članova? Naše udruženje ima 25 članova, ali sve žene iz Višnjićeva su članice ovako neke počasne, neke povremene, tako da kad se nešto veliko događa, one sve nama pomažu, bez obzira da li ih pitamo, zamolimo, ne, one same nude, same, tako da smo mi, ja računam da smo mi celo selo udruženje žena Filipišića. To je jako lijepo čuti. Recite mi, što ste sve danas ovdje pripremili? Evo, danas smo doneli, evo, ajde da krenemo od glavnog jela. Glavno jelo je krompir na đuveče, tako se to kod nas zove. Neko to zove krompir na tepsi, mi zovemo krompir na đuveče, pošto se ova posuda u kojoj je on napravljen zove đuveče. Onda doneli smo, evo palačinke, zalivene palačinke sa slatkim sirom. Čekaj, ovo smo preskočili, smo ove slane, ja to najviše volim. Evo, na kukuruzovinu, kolač. Razvlačeno testo sa... Samo da pitam nešto. Ti kolači su, ovi su sad slani? Jesu, da. Zato što ja znam samo za slatke, ali morat ćete mi sve recepte pre nego što... Pa mi slatke pravimo ako ih punimo, a ove nismo punili. Nismo puno imali vremena, imali smo sad akciju uređivanja etnoprostora, menjali smo prozore na tom našem prostoru, dobili smo donaciju od Telekoma. Iz Beograda, Srbija, Telekom Srbija, i onda smo menjale prozore, puno smo imale posla, snimale emisiju Kuhinja moga kraja, pa smo došle ovako da ispoštujemo, eto. A da ja vas pitam, hoćete vi meni neki recept posla dati? Hoću, zašto da neću? Zato što interesuje me da li su, znači, kod vas nije recept tajna? Ne, recept ne može da bude tajna. Mi u Višnjićevu ne želimo da se takmičenja više obavljaju, zato što se starije žene takmiče, ne takmiče se uglavnom mlade, a kad bi se takmičile mlade, u redu je da se takmiče i da dobijaju nagrade. A mi već sve znamo, sve šta ćemo mi dobijati. Znači, hoćete da prenesete? Hoćemo da prenesemo recepte, jer tim takmičenjima niko neće da da recept, a ovako. Ako, evo, vi ste mlada osoba, sad ste zaželjeli recept, ja vama ne dam recept. Zašto da vam ne dam? Pa prenosimo tradiciju, tako što ćemo vama preneti. Jeste, a vi ćete preneti mlađima vašim. Tako je. Jel tako? Tako je. A recite mi kolačići? Evo, kolačića ima ovako. To su više slavski kolačići, ima medenjaka, ima vanilica, imamo vanilice sa makom. Imamo medenjaka, imamo breskvica. Čekajte, sa makom vanilice? Da, sa makom. To je naš specijalitet iz Višnjićeva. Vi ćete morati mnogo meni recepata danas da date. A ovo su palačinke zapečene, je li tako? To su palačinke zalivene i zapečene, a unutra je sir, sladak sir. Znači, čime su zalivene? Zalivene su mlekom. Mlekom? Mlekom. I cimet je od gore. Da, ja sam htjela reći, osjetim ovdje cimet. Cimet, da. Cimet je za aromu i za ukus, naravno. Recite mi, što očekujete danas od ove izložbe? Pa očekujem, prvo očekujem druženje, a onda očekujem i da vidim nešto novo, što možda ne znamo. Pa eto, da i mi znamo, da prenosimo drugima. Da li ovo bude u vidu nekog takmičenja ili kako? Pa ja mislim da je ovdje u vidu takmičenja. Jeste. Znači, dodeljivaće se i neke nagrade? Dodeljivaće se nagrade, pa kako bude, šta ćemo, nećemo. A recite mi, kako sudije to procjenjuju? Pa šta ja znam, kako, ne bih o sudijama. Ne želite o tome? Ne bih o sudijama. Dobro, dobro. Sudije su sudije. Dobro. Gordana, hvala vam puno, ovdje mi je bilo jako prijatno da razgovaram sa vama. Recepte ćete mi sve tamo napisati. Hoću. Hvala vama što ste nas intervjuisali da malo promovišemo naše Višnjićevo, jer mi idemo ka turizmu. Imamo Bosut, imamo kajakaški klub, imamo sada naš muzej, imamo dosta toga.
da ne bismo bili... Imamo kulturno-umetničko društvo. Ništa, ja očekujem poziv. Svi se zovemo Filip Višnjić. Ja očekujem poziv i da nastavimo sa druženjem. Ja vas pozivam 7. septembra na manifestaciju Višnjićevi dani, koja se održava svake godine. Ove godine je 7. septembra. Zapamćen. Eto, pozvani ste. Pozvani je ceo Srem, ceo svet, cela Srbija. Eto, svi su pozvani.